Ste dobri? Biće dobro. Nenade, sve je bliža ta utakmica sa Brazilom. Jel možda i neki optimizam raste iz dana u dan, posle onog šoka možda za neke protiv Švajcarske? Zašto da ne? U svakom slučaju rašće sve više i više do same utakmice i sigurno da posle onog šoka koji smo doživeli i nepravde koji smo doživeli protiv Švajcarske, sigurno da će to podići moral i da ne kažem inat od svih i da će svi dati sve od sebe da dobijemo tu i možda najvažniju utakmicu, možda ove generacije. Dosta se priča o onom jučerašnjem sastanku, upoznati ste, je li tako? Sastanak bez selektora, neobično ili... Ne, to se dešava i to je jako dobro. I to je jako. Bio je sastanak i sa selektorom, posle su igrači sami tražili da bude taj sastanak i to je za mene mnogo jače nego bilo kakav drugi trening i bilo kakav trening. To je nešto što je pokazalo jedinstvo i kod svih prisutnih i to sigurno da može da da ozbiljan rezultat. Tu ste sa reprezentativcima, delite ono što kažu isti hleb, jel tako, ovih dana u hotelu Falke. Kakva je to atmosfera? Jel, da razjasnimo odmah i konkretno ću biti, imali nekih svađa, imali nekih razmirica? Verujte mi, ja sam, vi znate, čovjek sam koji ono, ima ono staru krivo sedi, pravo besedi. Prošao sam mnoge, mnoge pripreme za svih ovih godina, 50 i nešto godina koliko sam u fudbalu, ovakvu atmosferu i ovako nešto nisam doživeo. Najveći kvalitet našeg selektora Krstajića je? Pa što ima pristan i što ima izuzetan odnos sa igračima, zna kad, gde i kako se treba ponašati. I to je, mislim, njegov... Ne pričam o stručnosti i o njegovom kvalitetu stručnog, koji je neosporan, koji pokazuje da on ima taj feeling za taj posao. Ali ima i ovo nešto drugo, čovjek koji je do skora bio u Kopačkama, koji je bio u sportskoj opremi, koji je bio na terenu, ima taj osjećaj i odnos sa igračima onakav upravo kakav treba. Kakav tretman imamo kod FIFA, izvinjam se? Evo sada najavljuje se i disciplinska komisija povodom izjave gospodina Krstajića o sudiji koga treba poslati u Hag. Jel mislite da tu ima elemenata za neku kaznu? Ne, nema. Krstajić nije rekao da treba da ga poslati u Hag. Koliko ja znam, Krstajić je rekao da poseti Hag, mislim, ali može da se tumači na bilo koji način. Mislim da nemamo tretman kakav treba da imamo tretman. Naša reprezentacija zaslužuje, naši igrači, njihova imena i prezimena tih igrača zaslužuju mnogo ozbiljni tretman nego što su imali i što se pokazalo na ovoj utakmici protiv Švajcarske. Verujete li u teorije zavere? Verujem, i te kako verujem, i te kako verujem. Ne može, ružno je da se tretman igračima Švajcarske da takav u odnosu na tretman našim igračima, ako kažem uzmemo njihove imena i prezimena i fudbalski kvalitet. Ružno je da se tako ponašaju prema našoj reprezentaciji. Pa plašite li se da nešto slično može da se ponovi protiv Brazila? Je ovo ipak završni trenutak? Plašim se, iskreno da budem, plašim se. Plašim se. Brazil nije, ako smo Švajcarskoj uradili to što smo uradili, možete misliti što bi trebalo, što treba da se, šta je, a ne može da se poredi Brazil i Švajcarska, jer tako, ni u kom smislu, futbol se pitamo se ne. Sigurno je da, ali dajde, a nama je da kažem ono što, da se branimo, ne možemo dozvoliti da ćutimo i da nam rade to što nam radi. Bili ste obojica vrsni napadači. Šta bi Zoran Filipović i Nenad Bjeković uradili u fazi napada, odnosno da li bi nešto promenili na ovoj prošloj utakmici i kako igrati protiv Brazila? Treba igrati hrabro. Treba igrati hrabro. Treba da...